E, gde si, Mara? E, pre, gde si ti? Evo me. Kako si? Čekaš nekoga? E, čekam, znači nećeš verovati. U kombinaciji sam s nekim likom, ali sviđamo samo noći, to u košutnjaku, mrkli mrak i to. I on kada podignemo malo vezu na više nivo, da se vidimo preko dana i sad ga čekam. Ti? Pa, ja isto. Nisi to valja ti? Pazi, tvoja silueta njemu odgovara potpuno, ne sam u kombinaciji sa Martom Slinu. Što sam da jedem Slina, čoveče, ne jedem više. U sad mi je lakše. Baš mi je drago da se vidimo ovako preko dana. I meni isto. Mislim, kao da podižemo vezu na više nivo. Da, apsolutno. Ove, ali idemo, a? Pa idemo. A što si tako obukla? Što? Šta mi fali? Pa idemo u košutnjak da vežbamo. Pa da, zato sam se tako i obukla, ne razumem. Da, ali idemo da treniramo. Ne znaš što si ti mislila. A to? A pa ne, ja mogu da treniram i ovako, meni to skroz gej. Da, zapratite kanal, lajkujte, šarujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.